Pozdrav, moje ime je Ćutolog, javljam se iz Portoroža i danas ću govoriti o onoj situaciji od juče, ono vezano za otkaz što su hteli da mi daju u Portorožu zbog one greške koje sam napravio i mislim da nije u redu to. Znači, želim da obrazložim ono svima vama i samom sebi i šta se tu u stvari zbilo. Znači, čovjek je došao i, to jest direktor, znači na razgovor od 5 minuta je došao i rekao mi kao sporazumno da potpišem ovo ono, ja ga gledam, znači kao da sam ja s kruške pao, da ja ne znam da to tako ne funkcioniše. Znači ti kad čovjek pogreši moraš debelo nešto se ogrešiš, da kradeš ili nešto tog tipa da bi oni tebe tek tako otpustili bez najave, bez ičega. I onda sam shvatio da oni nemaju ništa, nikakvu osnovu, nego samo eto tako da probaju, da me navuku, da me zeznu. A ja znam šta znači sporazum, nisam ja od juče. Znači, nervira me to kad tako te neko podceni, ono kao da si glup. Kao da ne znaš šta znači sporazum, znači da smo se mi dogovorili da sporazumno raskinuo smo sporazum, znači da smo se dogovorili. I da se ja slažem sa time što oni govore, a ja se uopšte ne slažem sa tim. I to je taj direktor i osetio. Ali ono što je najbitnije u celoj priči jeste da prvo treba da mi daju, znači kako ide procedura, prvo neka opomena, pa ne znam da mi odbiju plate ili tako nešto, da otplatim taj, to što sam napravio grešku i tako dalje, u tom smislu to bi bilo najbolja varijanta. Ne kao otkaz, i ja kao ma da, čao, brat. I kad sam rekao da imam ugovor i to, ajde, to sam pričao u prošlom navratu, prošlog puta, i sad ostaje da se vidi ono kao javit ću te, ostaje na tome, vidjet ćemo šta će da javi, da će, možda neće ništa ni javiti jer zna da nema slučaja, znači ne može da na osnovu čega, samo kao greška i sad kao ti otpusti čovjeka odmah, nisi, ne ide to tako druže, polako prvo je da se završi ugovor i ostalo pa ćemo da vidimo. Znači, ajde, posle ti vidi šta ćeš i kako ćeš. Mislim, neće mi sigurno produžiti kad se završi, ali ja imam ugovor, zaštićen sam u neku ruku, ne možeš ti tako mene da isteraš na ulicu samo zašto ti se ne sviđam ili ne znam, ili hoćeš da se rešiš bede ili imaš previše krupija zimi, a mislio si da, i tako neke varijante, ono, nije ni bitno sad. Ali suštinski to je to, za sad je tako, pa ćemo da o tom potom vidimo. Ali nije mi se dopalo to sporazumno, znači ti se slažeš da se sporazumeš s njima, da ti daju otkaz, mislim, ja se uopšte ne slažem, ja ne smatram, ja ne krijem od toga, ja sam pogrešio, na kamerama se vidi da sam pogrešio, znam da sam pogrešio, i ne krijem to, pa onda što me veterate, mislim, ja sad krio, pa kao nije, kao, ja sam priznao sve, istina je, tačno je, platit ću i šta je problem sad, ne, kao, ajde. Eto, to je sad šta je ispalo, pa ćemo da vidimo za dalje, ali generalno pričat ću sve, pa ćemo kačiti, ono, jedan po jedan klip, pa ćemo da vidimo, eto, kako je bilo ceo svoj put, tok. Eto, pozdrav i pričamo sledećom prilikom.